Dejan Dragović, pobednik pete sezone Zadruge, je ispratio svoju devojku u šestu sezonu u petak uveče. On ju je javno podržao i spreman je da je čeka 10 meseci. Međutim, budući da se još nije razveo, Dejan će morati da se susretne sa Dalilom na sudu kako bi okončali brak. Oni su potpisali papire tokom Zadruge, a sada ceo proces treba da se privede kraju, što zavisi od suda. Dok je Aleks u Zadruzi, Dalila je u Šepku, u kući u kojoj je gradila dok je bila u braku sa Dejanom, a sinoć je mnogi šokirala objavom iz dnevne sobe. Kako se vidi, Dragovićka je sama u dnevnoj sobi, a na storiji je objavila video gde snima kuću. Međutim, ono što je začudilo sve njene fanove je detalj, a to je pesma koja ide u pozadini. Ko to meni fali da je tu? Da li je ovo tajna poruka koja nedostaje Dejan jer je sa njim provodila vreme u toj kući ili je pak poruka za Filipa Cara s kojim je nedavno raskinula, ostaje nam da saznamo. Ipak, mnogi su prokomentarisali da Dalila provocira Dejana Dragovića zato što nije u svojoj kući.